Prvi okružni susreti vaspitača počinju sutra i trajeće dva dana. Susreti se realizuju u organizaciji preškolske ustanove Čika Jova Zmaj i Udruženja vaspitača Srbije. Direktorka ove ustanove Milka Colić kaže da je ideja stručnog skupa unapređivanje vaspitno-obrazovnog rada u funkciji kvaliteta preškolskog vaspitanja i obrazovanja. Prvi dan je plenarni deo. Imaćemo prezentacije. Predavač će da bude Mirjana Stanković-Đorđević, naša profesorka iz Visoke škole strukovnih studija. Imaćemo iz... Druga prezentacija je iz Požarevca, naše koleginice vaspitačice. Očekujemo njih 14 da dođu sutra i bit će tu kod nas dva dana. Moram da naglasim da ćemo u okviru tog plenarnog dela imati jedan mini film, kako ga ja već zovem, to jest prezentaciju naše preškolske ustanove, neke aktivnosti koje smo radili u toku cele ove godine. Prema rečima direktorke, ovakve edukacije su izuzetno značajne za vaspitače jer se razmenjuju iskustva u radu. Vrlo su značajni za vaspitače i za medicinske sestre, iako se zove susreti vaspitača, iz razloga što vidjet ćemo mnoge koleginice i stručne saradnike i direktore iz mnogih sredina. Svako od nas ima svoj program, naravno, i svoje aktivnosti i svaka ustanova je priča za sebe. Imamo o čemu da pričamo, da razmenjujemo iskustva, nešto ćemo mi od njih da naučimo, nešto oni od nas, i to su vrlo značajni i dobri susreti. Jesu okružni, mi kao preškolska ustanova idemo i na veće susrete. Susreti će biti održani u objektu Lane, preškolske ustanove Čika Jova Zmaj, a prezentacijama će prisustvovati vaspitači iz cele Srbije.